Naša Maša je ovog jutra otišla u Univerzitetski klinički centar Srbije koji je nedavno dobio najsavremeniji aparat za proveru glasa i glasnih žica i to u našem regionu. Maša, dobro jutro. Kaži nam na kom odeljenju se tačno nalaziš i kako izgleda sam pregled i kome je namenjen. Milice, dobro jutro, želim i ja tebi, dobro jutro svim našim gledocima, a ja se ovog jutra nalazim na klinici za ORL, odeljenje fonijatrije pri Univerzitetskom kliničkom centru Srbije. I ovako izgleda najsavremeniji aparat za proveru glasa i glasnih žica i fonijatru se javljaju svi oni koji imaju problem sa govorom, disanjem, gutanjem i naravno glasom. Fonijatrijski pregledi namenjeni su za vokalne profesionalce, za pevače, za glumce, za novinare, spikere, voditelje, ali i svi oni koji osete promuklost, pa je zbog toga važno da dođu na pregled. E kako tačno funkcioniše pregled i šta je tačno fonijatrija, prilično mlada grana nauke, o tom ovoga jutra razgovaramo sa profesorkom doktorkom Sanjom Krejović, koja je specijalista ORL, ali i subspecijalista fonijatrije. Želimo vam dobro jutro. Dobro jutro, Mašo. Dobro jutro svim gledalcima. Fonijatrija je jedna moderna grana medicine koja je nastala iz otorinolaringologije i koja se bavi prevencijom, dijagnostikom i lečenjem poremećaja glasa i govora, ali i disanja i gutanja. A fonijatri su specijalisti otorinolaringologije koji se bave ovom problematikom i leče pacijente koji imaju probleme sa glasom i govorom. Ko su tačno pacijenti koji se leče, koji imaju problem sa glasom ili govorom, odnosno u kom trenutku treba da prepoznamo simptome i da se javimo fonijatru? Koji su to simptomi? Kao što ste rekli, naši pacijenti jesu vokalni profesionalci koji bi praktično trebali da dolaze na preventivne preglede tokom njihove karijere, a ne samo kada nastane neki problem, ali su i svi ostali pacijenti koji imaju problem sa i glasom i govorom, disanjem i gutanjem i nažalost imamo sve više onkoloških pacijenata. Zato insistiramo na tome da svaka promuklost koja traje duže od 3 nedelje zahteva pregled otorinolaringologa, a kada su vokalni profesionalci u pitanju i fonijatra. Doktorka, volela bih da sada uradimo pregled, da pokažemo svim našim gledaocima kako to tačno funkcioniše i naravno šta je potrebno da pripremimo pred sam pregled, koliko dugo traje, sve ćete nam objasniti. Naravno. Fonijatrijski pregled pre svega podrazumeva jedan kompletan otorinolaringološki pregled, a to je pregled i uva i nosa i grla, i jedan poseban pregled koji se zove endovideolaringostroboskopija, koji ćemo mi sada prikazati kako se radi. To je endoskopski pregled, ali nije invazivan, kratko traje, ništa ne boli, nije potrebna nikakva anestezija, radimo ga i deci i odraslim osobama, tako da nam pruža najsavršenije podatke kada možemo da vidimo larings, grkljan, glasnice, glasnice koje stvaraju glas, pogotovo tim vibracijama glasnica koje nastaje glas. E, te vibracije možemo da vidimo ovim stroboskopskim svetlom i pregledom, što nam je jako bitno u diagnostici i ranom otkrivanju karcinoma larings. Da li možemo sada da vidimo kako to funkcioniše? Naravno, tu su i vaše koleginice koje će nam pomoći u pregledu, ali naravno... Fonijatrijski tim, znači podrazumava ne samo fonijatre, nego i naše sestre i vokalne terapeute, tako da mi svi radimo zajedno. I naravno, sve epidemiološke mere se poštuju, ali pošto ću ja sada uraditi pregled, zbog toga nemamo masku, ja vas pratim naravno i ukoliko je potrebno neko dodatno objašnjenje, tu smo da kažemo sve detalje našim gledocima. Potrebno je za početak da ja budem mirna, staložena. Da se lepo opustite, naravno, da se ništa ne bojite, jer stvarno nije komplikovan pregled, ali nam pruža savršene podatke o svim ovim detaljima što smo pričali. Upalit ćemo svetlo, znači to je sad početak pregleda, ovo je endoskop koji inače ne ide ništa duboko. Samo se stavi na jezik u usta, vi ćete baš otvoriti usta lepo. Da ispružite jezik. Tako, ispružite jezik, ja ga obložim gazicom, vi dišete lepo na usta, polako opušteno na usta, kad stavimo kameru ovde, samo na jezik, dišete lepo, tako, fino, bravo. Recite E. E. Dobro, samo lepo, polako dišite, bravo. Opustite se, recite E. E. Dobro, odlično. Recite I. E. Bravo. Dišite, tako. E. E.
Odlično. To bi bio pregled. Glasnice su vam dobre, Maša, tako da možete da nastavite da radite svoj posao ili čak i da pevate ako je to potrebno. Mogu i da pevam i volim da pevam, ali svoj posao volim najviše. Da. Doktorka, hajde da kažemo šta su sve vidovi prevencije. Imali smo priliku da vidimo da pregled traje prilično kratko, pa minut dva, spratila sam sve vaše instrukcije, ali šta je potrebno da radimo kako ne bi došlo do problema promuklosti, naravno, koji su to i zdravi stilovi života? Prevencija je uvek najbolja terapija, mi to volimo da kažemo, i naravno zdrav stil života, šta podrazumeva. Pa pre svega prestanak pušenja, jer mnogi naši pacijenti su pušači i oni imaju problem sa glasom koji može da dovede do nastanka ozbiljnih onkoloških bolesti. Naravno, održavanje zdrave sluznice, nosa i usne duplje kako bi glas bio dobar, jer za dobar glas je potrebno praktično dobro disanje, dobra tehnika disanja i čuvanje dobrog glasa, to podrazumeva da se vodi računa da se glas ne upotrebljava. Znači svaka preterana upotreba glasa i nepravilna upotreba glasa može dovesti do nastanka raznih promjena na glasnicama, kao što su pevački čvorići, razni polipi, ciste, naravno postoje tu neke druge dijagnoze, kao što su paralize larinksa, posle operacije nekih onkoloških pacijenata i naravno onkološki, odnosno karcinomi larinksa, koja je stvari najozbiljnija patologija, ali je dobra vez što mi svi tim pacijentima možemo da vratimo dobar glas. Znači da popravimo glas čak i posle operacije. Znači posle operacije. Koliko je dugo potrebno da bi se popravio, vratio glas? I ono što mene zanima, da li se nama kvalitet boja glasa menja kroz život? Ja sam imala priliku da pročitam jedno istraživanje da se naša boja glasa ne menja, autentična je, ne možemo da je operišemo. Međutim, sledeće istraživanje koje sam takođe čitala, videla sam da se ipak menja tokom života. Šta kažu fonijatri? Glas se naravno menja ne samo tokom života, boja, nego boja glasa, nego tokom dana. Znači glas od tih prvih dana od beba, pa tokom puberteta kada dođe do mutacije, ne samo kod dečaka, već i kod devojčica, zato što glasnice rastu, zatim naravno u nekim starijim danima glas gubi svoju jačinu, zatim se menja tokom dana, menja se od raspoloženja, zavisi, znači glas kad smo srećni, kad smo tužni, kad smo ljuti, naravno da se sve to, na glas utiče sve što se dešava sa nama, znači na psihičkom i nekom fizičkom nivou, i bitno je da mi ovim pregledom fonijatri diagnostikuju da li je to neki funkcionalni poremećaj glasa ili i stres utiče na glas ili je to neka organska promena koju treba da lečimo čak i fonohirurški. Ostali smo dužni koliko dugo traje lečenje, odnosno kako ste rekli da vratimo sve kako je i bilo. Lečenje je individualno, zavisi koja je priča u pitanju. I kod ovih naših onkoloških pacijenata, to je bitno možda da kažem, da i njima možemo da povratimo glas. Iako je larinks vitalni organ, mislim on služi za disanje i za govor, fonaciju, naši pacijenti koji nemaju grkljan posle operacije karcinoma larinksa mogu da nauče glas, to je takozvani onaj glas iz stomaka. Znači, tako da i za njih je to dobro rešenje da praktično svim pacijentima možemo ili da popravimo ili da poboljšamo glas. Profesorka, ja sam u samoj najavi rekla da je ovo prilično mlada grana nauke. Koliko fonijatara ima u Srbiji? Fonijatara, nažalost, nema mnogo, nekoliko u Srbiji, u svijetu nas ima samo 300. 50 godina, u stvari, je fonijatrija traje i nastala, baš udruženje fonijatara nastalo ovdje u Srbiji. Mi smo prošle godine napravili i jednu proslavu tog velikog jubileja, ali se trudimo na ovakav vaš način, na vašu podršku da popularizujemo fonijatriju, jer je bitna ne samo za vokalne profesionalce, jer je vama glas sredstvo za rad, nego za sve ostale naše pacijente, čak i decu koji imaju problem sa glasom, pa sve one pratimo pacijente do kraja i svoje karijere, naravno je bitno dolaziti na te i preventivne preglede, a ne samo kada, tek kada ostanemo bez dobrog glasa, onda postanemo svesni koliko vam bitan za kvalitet našeg života. Tako je, koliko je važan, i evo da ne čekamo tri nedelje, odnosno kada dođe do promuklosti, da se javimo fonijatru. Pomenuli ste preventivne preglede, koliko često treba da dođemo, da proverimo, da vidimo da je sve u redu? Što se tiče vokalnih profesionalaca, pa trebali bi dolaziti bar par puta godišnje. Volimo da ih pratimo baš od početka karijera. Tih prvih dana to su i pevači, i glumci, znači i svi ostali koji su elitni vokalni profesionalci, kojima je najmanje neka sitnica smeta u njihovom programu i na repertoaru. I naravno svi koji imaju problem sa glasom mogu nam se obratiti, tu smo da im pomognemo.
Tako je, i Sokrat je rekao, progovori i reći ću ti ko si. Tako je važno da brinemo o našem glasu. Mnogo vam hvala na svim informacijama i hvala vam što ste nam predstavili detaljno kako izgleda jedan fonijatrijski pregled i naravno mnogo sreće u daljem radu vam želimo i srećne predstojeće i božićne praznike. Hvala i vama. Bojana, imali smo priliku da vidimo kako izgleda jedan fonijatrijski pregled. Ja ću vas pozdraviti iz klinike za ORL, odeljenje fonijatrije pri Univerzitetskom kliničkom centru Srbije. I čuli smo, ukoliko neko oseti promuklost koja traje 3 nedelje, obavezno je da se javi fonijatru, ali naravno ovi pregledi su namenjeni za vokalne profesionalce, glumce, pevače, operske pevače, voditelje, novinare i zbog toga je naravno važno i da posećujemo preventivne preglede, ali najvažniji su i zdravi stilovi života, kako nam je doktor detaljno objasnila, a imali smo priliku dodatno i da istražimo da svakako nije dobro jesti ni ništa što je previše vruće, previše hladno, začinjeno, da ne spavamo dakle odmah nakon što smo završili naš obrok, nego da sačekamo 3 sata, što važi i za fizičku aktivnost i svakako treba da vodimo računa o zdravim stilovima života. Ja ću još jednom za kraj reći tu Sokratovu miso, progovori i reći ću ti ko si. Bojana. Mnogo ti hvala, Mašo.